Sušić. Još jednom Sušić, šansa i 1:0. Sušić, udarac Sušića i 3:0. Da netko od protivničkih igrača ne bi krenuo u protunapad. Slišković. 1:0 za Hajduk i ponovo Slišković. Slišković, fenomenalan zgoditak. Jer ovaj sudac sudi izvrsnu utakmicu, ali je pogrešio malo prije kad je zaustavio Prodora Sanovića. Sa fantastično jakim udarcem Sinišu Mihajlovića. Mihajlović, direktan udarac i to je 2:2. Evrogol. Mihajlović, fantastičan udarac, gol! Sada je poslužio Mijatovića, solo prodor Mijatovića, otvoren mu je put prema golu, juri ga Popovac, Mijatović i gol. Ali šutirat će Mijatović. Drugi pokušaj i 3:1. Ali lopta ponovo za Partizan. Mijatović. Jokanović ima jak udarac iz daljine, ali odlučio se 1:0 za Partizan. Ide Gudelj. 1:0. Velika šansa za Gudelja, 1:1. Ivan Gudelj, rekao sam. Radinović, dobra kombinacija fudbalera Crvene zvezde, bacio se u noge Margas, ali i dalje šansa za Pančeva, 2:0 za Crvenu zvezdu. Mance i Elsner, Klinčarski. Dobar centar šut i 1:0. Prekazi i evo sada velike šanse. Tamo je Mance i 3:1. Steinrod, pa su odlučili da lopta bude bačena daleko. Fenvik, Smajić. Evo Mance. Divan udarac i 2:1. Kakav pogodak Dragana. Izvinjavamo se zbog greške, gol je postigao Dejan Savićević. Evo sada Savićevića ponovo. Savićević! Bravo Dejane! Evo sada prilike za kontranapad, Savićević, Pančev, Dejan Savićević u 100% šansi i to je 2:1 za Crvenu zvezdu. Na olimpijskom stadionu, Savićević. I dalje kontroliše loptu, šansa za Savićevića i fantastičan gol, 1:1. Dejan Savićević. Baljić. 1:1. Kataret. Sušić. I 1:0. Bertram, prati ga Vulić, Bertram i odlična odbrana Ivkovića. Ivković i drugi put brani 11-terac koji je izveo Diego Armando Maradona. Ivković i odličan pas za Mrkelu. N'a pas la technique de sa fête Suzik. Attention à Ali Lodzik. Oh, erreur de Tanasi! Ah oui. Et là, c'est Robert, un peu comme au cours du premier but, qui aperçoit encore Valil Ali Lodzik. Il y a le numéro 2. Match très plein, très physique. Et là, une ouverture pour Ali Lodzik. Et c'est le premier but. Slišković.
Slišković. Ide Slišković. Vujović. 4-1. Savićević. Tuce. Velika gužva, Slišković. Gol! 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 Baljić. Cvetković. Bokri. 1-0. Zlatko Vujović. Nova prilika. Beograđani to često i čine, opasno ugrožavaju Simovića, ali pogotka nema. Savićević i Bulent. Dobar centar šut, evo prilike 2-0 za... Prosinečki divna lopta za Binića i evo sada prilike. Evo sada prilike za Pančeva 1-1. Jugović, mladić koji puno trči, koji menja mesta, prilika za Pančeva, Darko Pančev i gol! Prosinečki, odličan udarak, 2-0 za Crvenu zvezdu. Gol, gol, gol! Robert... Golova nema, slobodan udarac za Crvenu zvezdu, Robert Prosinečki. Fantastičan udarac Roberta Prosinečkog i Crvena zvezda vodi se 1-0. Pokazao je u 58. minutu. Prohujao je sa vihorom, ali i sa loptom. Prevario Davidovića i pogodio pravo mesto. Izvrstan udarac. I evo prilike za Tuca i 2-0. Dobar centar šut i gol. Stojković.